potrošio ono što želimo, kasnije pulimo i hvatimo, svi je zadovoljni, vičemo, govorimo, povedemo se do sada. Doma, Belezare! Dječa što te nije dao. Mali ringač igra ovo dnevno. Nije dao da ne čak neka igra ringač. A zašto to? Zna se zašto. A, što ti pitaš? I zašto znaš? To je suviš. Go, ajde, go! Lopi, dene! Ajde, Zara, Čanko! Treso se me! Nije to gore! Ajte svi u napad, pa dajte ja! Ne može, ne može! Ja, no. Na tribina na sredini vidjet ću. Gazi, gazi, ajde brže, ajde! Aj, peti se. Mi se rajte da ne može stigati. Treba podeliti još tri. Ne, jako što je delio raj. Gdje ona? Aha, vidi. Je to čoko? Da, ne. Hajde, ile, jebem se nebar. Ali je igra i Ratko je sad igra. On je na klub se go. A igra je početka sam se. Bravo! Dinja šta radiš, bre? Pa je ne bima se cijeliće, Više, gledamo da ovo nisi. Da se volio da nema sada. Ne, ma, ne, ne. A dalo, pa da ti pomaš. Nije to, ko je ovo 22? Ne znam, ja u trenutku zove. Ovo će da slika, evo sad. Da, nemoj. Ne znam. Ja vidim, ajmo Partizanom lakše. Druže, da, ne, nisam je vidio. Znam da nisi vidio. Odrazio je svaka ti čast. Dobro si odrazio i dobro si skočio, ali jebi ga. Ulica me boli. Molim. Nisi imao kontrolu nad nogama. Ja sam ponosan što sam bio predsjednik takvog gola. Ja sam se dobro smijala, samo da se... Filip ima veliki nogomet. Pa kako ima nogomet? Hajde pa meni malo nas mišljamo. Ne, ja sam...
Znaš kakav je on to? Ovo je dulio da što je. Peco! Razumeš neke, ne razumeš jednu narodu iz džepova? Ma nisam ga ni snimio, ne vodi brite. Ma ja, plaćam mi. Gledaj ovo. Da vidim. Ajde, vidite kako mu ime, i bio ima. Dođi, dođi, dođi! Ajde! Ma daj je! Kajka! Sirani! Ko je to? Imaj pa je tebe. Imaj ti. I jedan gdje tamo. Ajde, pa je tebe. Ajde, pa je tebe. Kako su mi to Kako for, pa nije toliko, brate. Pa zašto priču tebi? A meni priču. Gledaj ovo blato. Blato, Kristina, izgledila si me za bilo sve pare. Sanja, mogu ti jednu? Ne može. Opa! Dodaj, dodaj mi! Idi, daj mi! Znamo, ne može kresti sigurno, znam te slovo. Evo da, to mnogo je lika. Ne može ono donjeva, šta će kam se, ne, nema... Ali nekada majmo, kada ima ono jedno vlasno... Ja ne mogu. Jer pije su 25 godina. Treba nositi kile i nositi. Nije bolje igrao. Bolje igrao i Pusti malo idem. Šuti, majstore. Oma, spremam da šut, da se vidio, ajde, ovo je zbola. Sada je ovo! Okreni se! Da se vidimo i mi, a? Evo, treba Petar da stane u gada. Daj, Peki, dođemo. Dođi, Peki. Može Petar u gada. Dođi. Samo dedu i sve se. Samo se. Nisima oči. Ja ga se zemljima. Vidio se ja sam tamo. Šuti, majstore! Šuti, si normal! Na 10 evra tvoji! Nemoj ja! Ja mu volim! Ne možeš, ne možeš! Alo, alo, alo!
staviš u. Ovo je polić. Moraš da opereš. Ovo bi promak. Bolje je bilo da je promušio odmah. Da je pogodio. Da, da, promušio. Bolje je bilo da je pogodio. Recimo da najveće dobro spremio večeras. Kad ide u pičku mater, on je njegov padanje. Tako da znam. Napravili mu krivo odmah. Neko će ga vanje zabiti. Neko boka, neko frontal. Evo što ovo su manje emocije pretnije. Premijer je ljudi. Šta mlađe? Pa mlađe, koliko ovi naši ima mlađe? Daj, ne podrži zašto su mlađe. Pa to su kontra proti mene, aj kaj. Ja su za te. Razgledamo mi ovo. Tu sam mi ovo. Pa, s tobom, dale. Aj, jedan. Što ti polija? Upravo, ženo, ono, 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 Rože, vaš je nogu ispajanje. To što je njoj mu. Evo ga, Ravanelli. Bravo, go! Ja sam prijezio mater. Šta sad? Nije što trezno se ne daš. Ovo je samo što govorili. Na 15, na dosta bilo 15. Ajmo, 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 ajm
imam 35 godina, ti radim napred. On lako umire. On je pobjednik. Bravo Kele, veliki Vladimire. Kele, prelaziš u Zvezdine veterane. Sekunde i zasrao odmah. Ajde, molim. Bili na centru. Ma dobre. Pa ovo, izbacio po mesto. A daj mu je, brži, gore, gore. Igra, halo, pilota! Druga, majstor, druga si vidio! Druga! Evo, pišta ovo! Ivane! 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 Šta ti, di, šta si digao, bre, alo, bre? Ja sam na slušao. Ne, moj, moj. Da, ali, da, evo, lijepo.
To je meni kaže. Čemu je šest? Smatru to nije tako. Kada je to bilo gotovo, jedan šuli. Ajde, ajde, šup, daj jedan! Jedan samo! Pišta daj! Ajde, tišta, op! Više na prevarku, nemojte joj, više na dribling. Super, stane. On nije na pjesu, on nije bio skoro. Jesu nego sedem, ispred doma. Ono će kaži ispred doma već ubro, sad ispred ispred doma. Ima sliku! Četiri ga nama. Ajde, maturi! Pa recimo da se vraća, pre ja sam na tribinama. Sve se vraća, stavljamo po nas. Pre ja! Alo, Bogunoviću! E ja 12. Bogunoviću! Jer otiže na autobus. Na Nepalu, gdje sam na Nepalu? Na Nepalu mu je što je. Idan za nas malo. Ajde mene, zaprati! Da se rugam, ja sam to svoj, da ti je. Neki! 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 Da bi volao je! Evo! Požara majko moja! A mislim da ženi tu štugu. Hvala, čanči, da što. Je, evo ti ga Petra ti objasniš. On se rastao sa ženama, ali dalje hodaju. Ajde. Lep je, Rema. Tako je, vidiš. A već se je prošao centar, pošao neki mjezik na kubu. I tu je, Luks, ovaj nosi desnosti. Uvedi ga. Repo li se pojela? Na tele neke ni jedan gol primio. Bolje se. I greška što nije od početka igra. Nije, mama, ovo. Ima vino. Ajde sad i odstavim. Stavim. Stavim. A ja se svežujem. Ne lažem. Stavim. Stavim na pijem. Evo, vidim. A ja sam te dva, tri puta. A žele! Heđu! Zajepa! Ne, samo je Slovej, kako ono beše, nešto pet. Zašto mi nisu pusti sada i ima tamo? Igra na pijoni. Sjeti što ono igra na pijoni. Daj, zašto je dobro? Ja sam dobro, če? Alo! Ili skroz. Pa nako vidio da nije veli, vidi vam i jedi. Uši, uši. To je moja. Neđo, daj preko autoritete, preko sina, da dadu još dva ovine. Zoveš da njega da igra. I to ti? Hoću otići s njimi živjeti sada. Ne. Sam ja kazao koga vi pretijete, šta vi hoćete? Luki, laki. Ja mislim da je prije dva sada. Kele, lako umire. Zbranio penal i ne boj se dalje za njegov život u budućnosti. Nije zbranio i još se... Ovo je brzi, što dobro, što je najbrži. Stvarno smo ne. Za vaše zdravlje smo se interesovali. O, Popović. Dobar. Ajde, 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 drugi, ajde, drugi, ajde, drugi! Bilo putke, gledajmo. E, daj mi rojku. Šta se ovo ne?
Molim te. Koga ti? Uredića. Daj, baci. Ako ti želi, ti svi navijamo za ove slave, ti svi. Neka dođu Šorle i Sedlani vrak od njoj igru. Ovi četnici, oni partizani, pa u šeši. Ajde, daj, vidi ga. Zađi napolje, bri. Da li se sve dobro dobro dao? Penal! Evo, pitaj Pade koji ga snima od Malena. On ga pratio. I kaj je rođenje? Ja. Ajmo pjesmu, ajmo!